od severa ka jugu, od istoka ka zapadu, kanjonima i rekama, planinama i jezerima. Vraćamo se našim korenima i prirodnim lepotama Srbije. Ja sam Miša Pajić, a ovo su moje priče sa vode. Pozdrav kolege ribolovci. Posle godinu dana opet na istoj vodi. Došli smo u Vajsku u Bođene na, što Steva, moj drug, kaže, najlepša pista u Srbiji na živu. Nismo bili godinu dana, posljednji put kad smo bili sin i ja, i evo sad smo u malo pojačanom sastavu. Tu je i on je zamešao hranu. Došli smo da vidimo jer nas je Steva informisao da je pista sad dobila potpuno neko drugo svetlo. I to je istina. Sad ovo, kako vidite, ne izgleda baš nešto lepo, ali to se jednostavno moralo uraditi. Naime, bager je ovdje došao i napravio pistu, pa ja bih rekao jedno 2 km možda dužine. Prošao je, znači, kompletnom obalom. To su neki inicijalni početni radovi što su uradili, jer mnoga mjesta su ovdje bila nepristupačna, bilo je strmo. A evo imamo i prvu ribu, koliko vidim na štapu, samo da mu dam meredov. To je njegova omiljena riba inače. Pun trave. Izvoli svoju ribicu, igraj se s njom. Evo prvi terpan je došao i to jeste stvarno velika muka, ali to je, jeli, na svim ovim vodama. Odlučili smo da ćemo pretežno pecat na metod, možda malo ubacimo kasnije crviće, vidjet ćemo, ali crvići znamo da će da donesu sitno neku ribu. Šta je problem na ovoj vodi? Kao i prošli put kad smo bili, to je ogromna količina lokvanja, priobalnog lokvanja koja baš smeta ribolov. Evo ovdje smo našli, neko se svojski potrudio i evo dosta drezge ispred nas. Mi smo došli rano da uhvatimo jedno od tih mesta. Iskreno se nadam da će pista sljedeće godine, kad ovo sve lepo zatravni, dođe trava, da će to da dobije sasvim neko drugo svetlo i stvarno će ovo biti jedna fantastična voda tog momenta za ribolov. Sa moje desne strane dole je i Peđa. Nažalost, nismo imali, nigde nismo uspjeli da pronađemo negde neko bliže mjesto, tako da on bio prisiljen da ode nekih 100 metara dole od mene, pa ćemo i do njega da vidimo da li je on. Video sam da je nešto tamo čačkao po obali, šta je radio, ne znam da li je imao neku ribu ili mu negde ušlo nešto u travu. Malo kasnije ću i do njega da i on kaže neku reč. I još jedna velika mana jeste što je ova strana sunčana. Svakog momenta sunce će da izađe i to će biti vrlo, vrlo neprijatno za nas ribolovce, jer pravo u lice. Sa druge strane, posle podne, idealno za ribolov kad nam je sunce s leđa. A ja se nadam da ćemo mi uhvatiti par ribica i da nećemo baš totalno izgoreti danas. Stavimo malo jagode. Pa malo peleta. I onda zatvorimo još jagodom. I onda sve to preklopimo. I halica je gotova. Da radim metod, da će biti kasnije, ne znam, ali ako dođe nešto veće. Evo, mali radi drugog karpana, što ja vidim ide pravolinijski. Daj mi meredo. Kako nekog panja u godinu. Pa i ja sam ovdje, obojica smo tu kod panjčuke neke. Da, to što ti ugodali. Nije, evo ga, nije, upecao je babušku. Da, to ja nije moja odnosno. Da, da.
Dobro je, dobro je. Da, vidjet ćemo šta će se sviđa. Ma da, nije oni babuška, ovo je bodorka bok, te ja sad tek vidim. I to velike. Ma da, bodorka bok. Da, bodorka je vidjet. Ajde, idem da mu pomognem, čujemo se posle. Da, da, ajde. Ajde, čao, čao. Evo jedna lepa bodorka. Uhvatio sam je na tutti frutti nakon 10 minuta pecanja. Odlučio sam da promenim hranu sa jagode na TTX sa wafterom sir, pa da vidimo kakve će nam rezultate to doneti. Šta je, babuška? Opa, šarančić. Jel da? Babuška. Lepa. Evo jedna lepa babuška. Uhvatio sam je na sir i na TTX. Mislio sam da je terpan u početku, kada je počela da pliva u travu, shvatio sam da nije i da je babuška. Inicijalno smo počeli sa pecanjem, pa da kažemo, pod onu obalu. Tamo imamo jedno oboreno stablo, palj neki u vodi. I Milan je s leve strane, njega ja s desne. I izašli smo baš onako daleko, bukvalno skoro pod onu obalu koliko nam taj panj dozvoljava. I kako hranilica padne, ma iste sekunde kao da pecamo na kavez crve, odma je riba tu na hranilištu. Međutim, ili ne možemo da je uhvatimo, bar ja ne mogu, ili evo dobijem nekog terpana. I šta ću sljedeće da uradim, to je, iako očekujem da babuška je neka tamo, sad sam izašao, da kažemo, nije na pola vode, ali na dve trećine vode. Evo, prvi zabačaj, apsolutno se ništa ne dešava. Kako tu nisam dirao dno, moguće da je i ovo sad sve sakriveno u travi, ali nema veze, ostavit ću malo, shvatit ću ja to posle jednog, dva zabačaja odmah. Krenuo sam i sa malo manjom mudicom u odnosu na wafter. Dosta manjom odicom, ali dobro, bude li bilo spadanja ribe, lako ćemo to zameniti. Tu. Pa nemam pojma, ako je tu, onda je terpan. Ovo nije terpan. Ne bi trebalo. Treba ova. Nije neka riba, ali nije ni terpan. Ne treba. Bodorka. Kako ima lepo žuto oko. Evo, prošle godine kada sam bio ova obala, sasvim drugčije izgledala. Šta je sad ovo u pitanju? Tako je, pa dovodim malo u red da bi bilo lakše ribolovcima da i priđu, a i za naša ta takmičenja, a i sama voda da se dovede u red, jer vađenjem uzorka mulja smo videli da ima jako puno mulja koji je nekvalitetan. Od silne topole što je bila ovde i onda je to godinama se taložilo, trava, ovo, ono, i jednostavno dolazi vreme, vidiš da vode sve su manje i manje, da nestaje vode. I onda se napravili prve godine kad smo došli, projekat je napravljen za izmuljavanje te žive i produženje korita. Vi ste sad bagerom ušli i početili ovo priobalje, da kažem, tako, da se napravi neka znači, staza. Sada smo, nije samo staza u pitanju, znači napravili smo 2350 metara do sledećeg mosta, ima, ovo je sad na nekih 50% zemljanih radova. Znači sad ide skarpiranje još o same obale, izmuljavanje i pravljenje kosine.
ali ćemo dobiti gore, već kopamo nekih 3, 3,5 km vode gde nema sad vode. Znači bila je samo močvara. I to je u onom zabranjenom delu za ribolov. Tako da ćemo verovatno onaj zabranjeni deo koji je do sad bio zabranjeni pustiti za slobodan ribolov, a tamo gde bude iskopana nova voda, to ćemo ostaviti za mrestilište. Pošto će tamo biti idealno, sveža zemlja, znači za ribu će biti idealno. Reci mi, vidim da ste i neke sadnice. Pa sadnice ovde, pošto Topola, znamo svi da ona ima tanina i da ona ne valja biti blizu vode. Nijedne vode, nijedne kamo vode. Li zatvorene stajaće, da. Tu pokušavamo već da posadimo vrbu, ali je tu slatina. Jer profesija mi je to i gde god je slatina jako je teško zapatiti bilo koju vrstu drveta. Osim možda tvrdog, jasen, bagrem i tako nešto. Ali eto, uporno pokušavamo, primaju se. Nažalost, ove vrućine nose danak pa se i osuše, ali ja mislim za par godina ćemo to dovesti u red. Sad je ovako malo nam ćosavo izgleda pista. Izgleda golo, ali dobro, ti neki početni ali, radovi se moraju da, tako je. Pa riba će se osloviti, već se pokazuju rezultati ribe, što tiče bele ribe. Kad je otvoreno svetlost, malo protok vode, već se ove godine pokazuju ti rezultati. Evo kako sam prišao bliže, odlučio sam da bacim par hranilica, malo da ipak to dohranimo, pošto tu izgleda da nije baš toliko velika aktivnost te sitne bele ribe i trpana. 3-4 hranilice šećerca, isto tako sam kod sina bacio 3-4 hranilice sa šećercem, pa da vidimo da li će sad možda to da donese neku babušku. Saznat ćemo, nadam se, uskoro. A i da je ribočuvarska služba je tu. Mišu i ja smo nešto razmišljali, bili gdje ćemo za ovaj vikend za pecanje. Pa je bilo više nekih opcija u igri, ali naravno koji cijele ove godine zbog vodostaja reke su otpale, tako da ove godine nismo bili, bar ja nisam bio na živi i odlučili smo ovdje da dođemo. Vidi se da se staza uređuje. Sve je pod lokvanjima, malo nezgodno za pecanje, ako dođe nešto malo veće, već smo u problemima velikim. On je zapravo u problemu zato što nema ribe. Ja imam nešto riba od jutros, evo kad smo došli, u 5 smo došli, znači možda smo u 5:30 počeli da pecamo. Sad je skoro 10, desetak meleza, jedan mali šarančić, jedna deverika i groblje trpana. Tako da vidjet ćemo šta će dan doneti. Pecam isključivo na pop-upove, vaftere, ništa živi mamci. Srećom, jer mislim da bi to bila katastrofa u ovom trenutku. Malo sam menjao razne vaftere zapravo i došao sam na to da pecam samo sa pop-upovima. Jer čim stavim vafter, posle dva zabačaja imam trpana na udici. A ovdje imam posle tri zabačaja trpana, otprilike, ali... I u principu pecam na nekoliko pozicija. Nemam hranjeno mesto, jer sam počeo na početku da pecam na jednoj poziciji koju sam nahranio i koja je intenzivno davala trpana na svaki zabačaj posle pola minute. Tako da sada pecam malo levo, malo desno, malo u sredinu. U principu sve što sam upecao, to su neke ribe u prolazu, ja pretpostavljam. Nisu došle zbog nekog obilja hrane koje sam ja stavio na dno. Tako da radi i to pokoja riba na svaki pola sata, jedna riba, dobro je i to bolje nego terpa na minut. Vidjet ćemo, bit će topao dan. Što se mene tiče, ja ću još jedno sat i pol vremena pecati i dosta će biti za danas, poranili smo. Tako da ima i sutra, sljedeći vikend. Nije baš neko sjajno stanje na vodi što se tiče ulova. Vrlo slabo riba radi sporadično, tako da nismo najlošiji, pretpostavljam. Thank you.
Evo još jedne debeljuce male. Kako su ove ribe lepe ovdje, to je nevjerovatno. Baš lepa riba. Boje su im pravi one barske. Steva jeste moj drugar. Oba. I on mi je rekao, nemoj tu pecati. Iako on jeste moj drugar, ja sam baš htio tu da pecam. Ono što sam mi rekao na početku, prišao sam malo bliže, dublji deo koji nema trave i tu bacio par hranilica šećerca i onako, ne mogu reći nahranio, ali bacio nešto da se čisto osjeti neka hrana. Ja kad sam bio mali, isto kao i on, nisam imao toliko strpljenja i iz tog razloga on je odustao od metode i prešao na crviće. Što uopšte ne znači da će biti loše, ali sigurno će imati i sitniju ribu, imaće i više trpana nego ja. A ja nekako više volim možda i da ostanem na 2-3 ribe, ali da izbegnem sve to što je sitno i sve to što je brkato, pre svega. Banda. Deset minuta nakon što sam zabacio crva, dobio sam jednog trpana i ovog malog bandara. Zanimljivo je što je ovako mali bandar došao na tri crva. O, babuško. Babuško, čekaj, ti uzem na redu. Odlično. Da. Ne može tako lako s njom. Bravo. Evo, konačno jedna lepa riba koja je uhvaćena na živi mamac da nije terpan. Terpan, onda umo kakvi terpan, baš dobro. Samo ode pravo u travu. Uf. Ovo neće ići napolje. Ma da. Češ da zarani? Evo je. Ajde još jednom udari. E, to. Mora na silu, nema. Dobro, da. Ovo je baš dobra. Što se mene tiče, najveća. A mislim da što se tiče i Milana, najveća. Baš dobra jedna. Bravo. Stvarno je lepo vidjeti ribu sa ovakvom bojom, da nisu one bele kao što su neke dunavske. Ova je baš ono barska, što bi se reklo. U zavisnosti od dna. Malo je dobila boja. Lepo, baba. Ajde, nek si ti nešto uvatio danas. E, kad bi moj Prešimir znao ovakvu ribu uhvatiti. Kad bi moj Prešimir ovakvu ribu... Opa! To su kederi. Odlično. Jednom prilikom, kada oni srede ovu pistu, počnite malo ovaj lokvaj, kada ovo sve bude po travom,
E to će onda biti fantastično pecanje. Evo, riba je tu. Evo je, zajedno sa lokvanjem. Uspeo. Ajde malo. Ipak, Stevino mrtvo mesto daje ribu. Ali u to mrtvo mesto trebalo je dobro nahraniti. Ajde malo na kupanje. Pošto sam se ja već napecao, a i toplo mi je, a on nije. Evo, zabacim. I kako bi to i trebalo. Da prepustim njemu sve, bar da osjeti malo koju ribu. Viš da je ona grana viri iz vode. Vidiš, znači jedno metar gađaš desno od nje. Otprilike. Oho! Oh, pa da, što volim da zamenimo mesto. Ovo nije, babuška, koliko sam ja video. Suviše mi belo, pa da, deverika. Nije neka, ali broji se. Ajde, njoj je mnogo toplo. Neki ide odmah na kupanje. Bez obzira što smo mi zamijenili poziciju, malo se ja šalim s njim, nerviram ga, što bi se reklo. Ali ovaj, riba je usporila totalno. Tako da mislim da ćemo uskoro pakovati, već smo par sati ovdje, dosta je toplo. Ja sve čekam. I nadam se da će on uhvatiti još jednu lepu babušku, pa da se onako istinski ispišemo. Ali ako ne uhvati, mnogo je toplo. I sad sedeti još ceo dan, baš za još nekoliko babuški. Ne da se ne isplati, nego je vrućina, verujte. Baš prši. Kad sam već pomenuo temperaturu i toplotu, evo danas sad već sigurno 34-35 stepeni, međutim duva vetar pa je nešto malo prijatnije, ali bez obzira na to peđi je bilo dosta i pored svojih 10-15 babuški koliko je imao, ne znam tačno kako mi je rekao, odlučio je da napusti poziciju ove kući i odmori malo, a to ćemo i mi uskoro učiniti. Nekoliko minuta nakon što smo zamenili pozicije, uhvatio je ribu. Nije tu toliko ni bitna veličina, bitno da se on ispisao, jer definitivno danas je dosta. U odnosu na prošli put kada smo bili, stanje više manje nepromenjeno. Babuška se javlja sporadično u naletima, u talasima. Vjerovatno postoje dani koji su bolji, koji bolje daju ribu. Ali evo, mi smo izgleda ponovili vrlo sličnu situaciju od prošli put, odnosno prošle godine kad smo bili. On je malo ubrzao i nije imao toliko živaca da bude strpljiv. Promijenio je taktiku. Jesam li u pravu, Milane? Prebacio sam se na žive mamce, što nije bila dobra odluka. Ali šta je tu, je sljedeći put će imati više strpljenja, nadamo se. A do tada, ostaje ti da još malo vežbaš za potpunu živu.